Dragi gledalci, evo nas opet u studiju i kao što sam vam i najavila, sa mnom je sada u studiju moj gost Radomir Raša Stanojković. On važi za najstarijeg šahistu na jugu Srbije. Pored šaha, on je sakupio i 10.000 aforizama, a ja sam čula da je on čak sam učio da igra šah. Nešto više o svemu tome čućemo od samog gospodina. Dakle, recite mi, šta je to za vas šah? Da li je to za vas inspiracija ili neka strategija, neka matematička formula? Šta, kako vi opisujete šah? Pa ja mislim da je šah i zdravlje. I kad imate neki problem veliki, životni problem, ako igrate šah, onda se udaljite od stvarnosti i onda zaboravljate na to. Ima priča gde je jedan izgubio najrođenijeg i onda se zatvori u sobu i rešavao šahovske probleme i onda je prebrodio krizu. Dakle, neka vrsta psihičke stimulacije, je li tako? Jeste, to i utiče i na sve. Upravo tako, slažem se sa vama. Recite mi, Rašo, jel mogu Rašo? Može, slobodno. Kako ste, ja sam čula da ste vi sami učili da igrate šah, da ste vi samouki, jel to istina? Jeste, sam. Kako ste vi to naučili da igrate šah i kako ste zavoleli šah? Pa sad sam slučajno, pratio sam, kupio sam Politiku redovno, a rubrika izlazi u Politici o šahu. I onda su tu izlazili problemi i onda sam počeo da rešavam i probleme veoma uspešno. I one partije sam analizirao, ali nisam znao abecedu, nisam znao recimo šta znači onaj znak pitanja, znak uzvika. Sad u slagalicu ovi nisu znali kao neki majstori šahovski. Ne znam šta znači jedan znak uzvika. Jedan znak uzvika, dobar potez. Dva znaka uzvika, odličan potez. Znak pitanja, loš potez. Krst, mat. I onda ste vi to tako u hodu sami? Pa sam sam pokušavao da rešavam da ono, i onda sam, pošto sam živao na ženskoj stanici, onda sam sam analizirao partije iz politike. Ali imam pamćenje dobro i pamtio sam varijante, i ovi iz okolnih sela dolaze ljudi i prolaze i kažu: ovaj skrenuo s pamet. Igra sam šah. Pa, ali vi ste vežbali onda kasnije išli na takmičenje? Vežbao sam ja i nisam uopšte nigde išao na takmičenje. Niste se takmičili, a ove diplome su vam, jesu vam one sa takmičenja? Jeste. Nisam se takmičio zato što sam bio na stanici daleko i slučajno sam došao u grad. Dobro, i? I onda sam sreo jednog školskog druga, on je bio predsednik šahovskog kluba Vranje. I on kaže: ajde igramo. I igramo, ja ga pobedim 3-2. On kaže: pa kaže, Raš, ti možeš da igraš šah za Vranje. Kaže: i u nedelju idemo u Kumanovo, kaže, ako hoćeš da pođeš. I odemo u Kumanovo, Vranje, Kumanovo, na 10 table. 8-2 ih pobedim. I vi ste tad prvi put? Prvi put i pobedim. I onda ovi stari šahisti, Lale Grof i ovi Vojaka Culja, i onda priđu svi kod mene, pa počnu da me pitaju kako sam, ja sam naučio šah, ja im pričam. Jesu vam verovali kad ste im rekli da ste samouk? Nisu verovali. A pokojni Mija, on je isto šahista, on je 39. godišta. On nijednu partiju nije dobio protiv mene. On dođe pa se uključi u razgovor, kao on, a on izgubi. Samo on izgubi, još jedan izgubi. Da, a mene sad interesuje... A ja se sklonim odmah. Ja sam takav, ne volim da se hvalim. Mene sad interesuje da objasnimo gledaocima, odakle vama ove figurice koje su kod mene na stolu i ove diplome, da im čisto objasnimo da znaju. A to je zadnje koje sad sam ostvario. To je sad od skore, je li tako? Pa da, evo godina tu ima, koja je godina. Ovo je 2019. je li tako? 19. godine, to u Bujanovcu. Osvojili ste prvo mesto. Ali, mislim, u mojoj kategoriji ne. Da, da, dobro, u vašoj kategoriji. Bilo je velika konkurencija, ja sam 50% u svojoj 4,5 poena. Čestitam, čestitam. Ovo je puno su mi čestitali, ali kad su dodeljivane nagrade,
ja sam zamolio ovi Vrajanci da me sačekaju i niko nije teo da me sačeka. Dobro, a kažite mi koliko vi otprilike vremenski igrate šah, na primjer u toku dana ili u toku nedelje, koliko vama šah zauzima vremena? Pa je, sad igram jednom nedeljno, petkom dolazim u šahovski klub, u penzionersku igram, juče sam igrao sa onog Nikolu, 10 sam ga pobedio. A ranije? Jedno je remio. Ranije sam igrao zvanično 30 godina za šaka Vranje, imam skoro većinom pobede, nemam poraza, malo imam poraza, ne verujem da imam poraza, godišnje možda imam jedan remi. E sad ono što mene interesuje, vi ste, evo kažete, 30 godina igrali šah, imate mnogo iskustva, takmičili ste se, da li imate neke učenike, neku decu koju vi učite, kojima prenosite to vaše znanje koje ste stekli tokom godina? Pa imao sam možda 20-30 učenika. Dobro, to nije mali broj, to je baš puno. Pa igraju po celu Srbiju sad. Sad je jedan igrao na prvenstvo u Novom Sadu, na međunarodnom prvenstvu. Pobedio je dva Rusa koji su bili kandidati za prvo mesto. Vi ste ga spremali za to? Predrag Spasić, čuli ste možda za njega, ne ste čuli. Pa nisam. Veoma je talentovan, od 4 godine igra šah. Ali bio na, valjda bio na neki tamo neku zabavu, bio i to šahista ne sme da radi. Mora da bude koncentrisan na šah. Da, da. I sad je sve izgubio, 3,5 poena osvojio i izgubio, ali rating ima 123, 126 ima, a sad je postigao rating 123, znači za 3, evo, jedan u Novi Sad mi je učenik isto bio dobar, ali to je dugačka priča i ne bih želeo, on je ostavio šah. Razočarao se. Ali nije mali broj 20 ili 30 učenika koje ste vi učili. Ali u opštini mi kažu da nemam pravo da spremam decu. Jer moram da imam licencu, da moram da imam uverenje, ali kaže, ako imaš više od 60 godina, možeš da spremam. E sad imao sam jednog učenika iz Vranjske Banje. Studira prava. I onda je kod mene bio i dosta je naučio, ali ja pošto više ne mogu, poslao sam ga u školu šah. I sad je tamo, veoma je zahvalan. I sad dolazi kod mene, treba li nešto da ti pomognem, kaže, čekaj Rašo. Pa su ga napali u penzionersku. Kaže, se ono, ali te Sarkelja sprema, kaže. Dobro, a recite mi, da li je za vas šah sport ili nauka? Pa tu se dvome i svi se dvome. Da li je sport, da li je nauka, između je nešto, kažu, nije ni sport, ni nauka. Ali morate ipak da imate znanja, koncentracije. Jeste, velika koncentracija treba za šah. Ja sam imao jednog učenika koji sve zna teoriju. Matija se zove, ja kažem mat, znači bit ćeš dobar igrač. Otac ga je Dejan doveo i ja mu pokažem varijantu, on sve zna. Kad počnemo da igramo, on ništa ne zna. Znači u praksi mu je teže. U praksi. I počne moji mali hrčki i počne da glumi. Ja bih vam, dečko, ti da ideš u glumu. To je... Ti nisi za šah. To znači da za šah, osim što treba da imate teoriju i koncentraciju, morate da umete i praktično to da sprovedete. Da. Tako je, znači šah je jako zahtevna igra, da li je društvena igra ili sport, ali je jako zahtevan. Jeste. Zanima me da li ste vi imali tokom, evo, dosadašnje karijere šaha, imali nekog svog idola? Ko je bio neki vaš šahista koji vam je možda bio uzor ili idol u nečem? Ivko, Bora Ivko. Da, zbog čega? Pa zato što je bio omladinski prvak sveta. Otišao je Ivko bata, vratio se tata mata. To je u politici izašlo. Super. Sada ću da vas pitam šta je potrebno da mlad čovek, na primjer, uradi da bi postao dobar šahista. Da li je to samo talenat ili je to ipak i vežba? Talenat i rad, veliki rad, veliko i skup je sport. Skup? Skup je veoma.
zato što su knjige veoma skupe, sportske knjige ove. Do sad ima ovo, kompjuter ima na telefoni, ovaj pametni telefoni ima. Evo ovaj, što je, pre neki dan smo analizirali njegovu partiju. Ja bi pobedio tog Rusa, kako ima opoziciju. On kraljem pošao na pešaka njegovog da ga izvuče. A ovaj ima jednog pešaka koji treba da izađe i konja, on ima topa. A kraljem da je pošao prema konju, uzo bi mu konja i dobio bi partiju. I drugog Rusa je trebao da pobedi. I taj drugi Rus ima rejting za prvo mesto. Oba dvojica i nisu mogli da svoje prvo mesto jer je on sprečio. Svoje tri po pojena i posle sve izgubio do kraja 9 kola. Da li možda ima malo sreće u šahu ili ne? Pa ima i sreće. Ima? Pa ima i sreće, prave se previdi. A ima i malo i ovaj bezobraznosti ima malo. U kom smislu? Pa zato što recimo velemajstor odigra potez i udari se u čalo kao pogrešio. I ovaj se poleti, uzme mu figuru, a nije smeo da uzme. A, znači... Ima svašta. Znači, glume da su loše odigrali... Jeste, glume. I na samare protivnika. Ili recimo sat. Zaboravaju da udari sat. Ja sam čak to koristio. Igram s jednim i on zaboravi da utisne sat i šeta se, a ja se mislim, a on pogleda, ovaj još misli. Još se šetamo. Šeta sam 10 minuta i njegov sat radi. I on dođe, pogleda, sat mu radi, pa udara. A ja brzo povučem potez. A on opet zaboravi, pa opet ode da se šeta. A ja opet stanem, pa se opet. Znači, ima tu i dosta zanimljivih stvari zapravo u takmičenju. Pa u Vrnjačkoj banji ja sam bio 30 puta na takmičenje. Igramo i Jerko pokojni igra sa Nikolića velemajstra. Ima remi, totalna remi. Imaju jednaki broj pešaka i topove. I nudi remi. On kaže, ja s drugog kategorija da remizira. On samo da nije gurao pešaka, da je samo topom igrao, onaj će izgura pešake i tu će da se promene pešaci. A Đerko izgura pešaci. A on mu uđe kraljem između pešake i topom mu dade šak i pokupi mu pešake i pobedi. Zanimljive stvari. Ima zanimljivosti, dosta. Kažite mi, šta biste vi rekli nekom mladom čoveku, nekom mladom momku koji je tek krenuo sad ovako prvi put, na primjer, da uči šah, da se upoznaje sa šahom, šta biste vi njemu rekli, kako biste ga vi savjetovali? Ja prvi savjet dajem učeniku mom da bude odličan učenik, a šah da bude u drugom planu. Jer ja ni jednog učenika nisam teo da spremam koji je slab učenik. Da ne bi roditelji rekli, eto, zbog šaha. Tako je, da se ne postavi škola. Škola je najvažnija, da on da bude pismen i školovan, a šah je u drugom planu. Jedino Fischer je bio nepismen, nije znao ni da piše, ali to je jedinstven slučaj u svetu. Tako je. Dakle, hvala vam puno, Rašo. Ja mislim da je ovo bilo jedna nesvakidašnja emisija, zato što retko kad imamo priliku da neko ko se toliko godina bavi šahom i osvojio toliko nagrada dođe i podeli sa nama tu priču. I da ponovimo još jednom, vi ste zvanično najstariji šahista na jugu zemlje. Tako, znate tačan podatak dokle? Ili samo u Vranju, Pčinjski okrug? Pa ja ne znam i u Leskovcu da ima stariji, i u Vlasotince ne vjerujem. Možda i u Leskovcu i u Vlasotincu, da. Ne znam da ima stariji i tamo. Tako da hvala vam, Rašo, puno što ste podelili sa nama ovu vašu priču. I ovo su sve divne uspomene. A mi, dragi gledalci, nastavljamo dalje sa programom.